Dan, dobar dan, ljudi, evo pokušavam malo da snimim ovo, da vidite ove cicke tamo, one će posle da pobegnu, ali evo vidite ih tamo. Ja i Nada smo stigli, sad ćemo da priđemo. Dobro, one sad se povlače, ali one će posle da priđu. Evo vidite. Evo mačića. Evo vidite, ljudi. To su divlji mačići koje moram da nakranim. Evo vidite. Sve su pojeli, da? Evo begaju. Dobro, vode imaju. Voda je ostala, cicka gleda, evo vidite, vidite ljudi. Šta? Si mogla malo ovdje granula. Čekaj da je tu granula, stante. Granula. To, to. Tu gde je ta flaša, slobodno tu stavi, oni će da dođu tu. Tu i malo baci. Tu slobodno. Evo vidite ljudi, sad ćemo ovdje staviti i granule da bi one posle mogle da priđu. Evo vidite kako jedu. Dobro mi se plaše, a jedu, tu su. Voda je sipana. Imaju vodu. Vidite, ostavljamo i tu hranu, svukud. Naravno, kad se mi budemo povukli, oni će da priđu i da ovo jedu na miru. Ali evo vidite, evo vidite. Ima ih četvora. Ne, ima ih petora ovde. Ovde ih ima petora. Petora ih ima. Eto, to je to. Vodu imaju, imaju ovdje zaštitu, imaju šiblje, mogu vamo da se sklone u ovaj boks kad je kiša, tamo spavaju, niko ih ne dira. A vidite, oni su dobri, hvala Bogu. Dobri su. Kažem, imaju tu šta da jedu, voda, zaštita, to je to. Pratite ovaj rad. Širite priču. Dejan čupa art, ja i Nada se borimo, radimo. Dejan, gledaj vam. Vidite. Vidite. Sada granula da im damo. Ovih koje su premium, dobro. Vidite. Pet mačića ovdje ima. Divlji. To je to. Dovoljno da bi mogao da prođe. Idi malo niže. E, ok. Evo vidite. Vidite ovdje kako imaju posluženje. Danas je lep dan, tako da će moći da se služe. Nema kiše, kada je kiša malo je problem. Ali ok. Sve polako. Dosta truda, rada, ljubavi. I sve će to da bude kako treba. Uglavnom sad ste vidjeli kako se to ostavlja tamo hrana. Ima i dovoljno. Vidite, više nego dovoljno. To je dovoljno. Evo ljudi, vidite. Vidite, oni se služe. Sad će oni, kad se mi budemo povukli, oni će... Izaći. Da izađu ovdje, vidite, ostavljeno im je tu, sve, vidite koliko ih ima, ima i petoro. Znači, ja sam ih izbrojao davno, ima i petoro, ono crno je, hvala Bogu, sve bolje i bolje jede, ja mislim sad i vidi, i sve to ide svojim tokom. To je bilo od vladi. Evo vidite, ono je bilo gotovo, malte ne, da nije dobilo hranu i vodu, ne bi bilo živo, ali sad, hvala Bogu, dobro je, mačka je tu, gleda ih, i to je to. Ljudi, veliki pozdrav, hvala vam što ovo pratite. Dakle, Dejan Čupa Art. Ostavit ćemo vodu tu. Vidite ovaj naš rad. Širite priču, subscribeujte, lajkujte, delite. Ostaje samo da vas pozdravim, hvala vam. Šteta je da pomajkaju, ne vredi, oni su jadni. Šteta je da pomajkaju, ovo je greh, da vam kažem. Oni su divljenji, majku nismo mogli da uhvatimo. Međutim, jednu smo sterilisali, uspeli smo, ali međutim, majku nismo mogli da uhvatimo. Ovu sada što je se okotila, ona je divlja.
i ne možemo ništa da uradimo. A mačići i oni isto begaju i tako da im ostavimo i oni sada jedu. Eto, verujte. Toliko ljudi. Da. Puno hvala vam, hvala. Eto, veliki koja pozdrav. Pomoć nam bila dobrodošla. Svaka pomoć u bilo kom vidu, da li neka novčana, iskreno da li srca, u vidu hrane, ovdje, sve nam znači. Isto tu dolaze, tu spavaju i tamo.